Završen je još jedan muzički kamp za decu udruženja Bubamara, sedmi po redu. Kamp je trajao 10 dana, tokom kog su mališani naučili 20 novih numera. Večeras je održan završni koncert muzičkog kampa, ove godine sedmi po redu. Neki bi možda rekli da je to neka kritična i godina prekretnica, ali za nas možda i najuspešnija, jer su večeras ova deca pokazala da im je nebo samo granica. Osim što smo imali individualne časove, što smo se družili za vreme sviranja u bendovima, deca su jako uživala, bila su ispunjena pozitivnom energijom, ljubavlju, jer su to bila svi hitovi koje su oni želeli da se sviraju, tako da je ovaj stvarno kamp po meni najuspešniji do sada i nadam se da će i sledeće godine biti još bolji. Ove godine bilo je 70 polaznika kampa, imali smo i radionicu za najmlađe gde su deca uzrasta od 3 do 7 godina kroz didaktičke i muzičke igre učile neke osnove ritma i melodije. Ove godine muzički kamp održalo je Ministarstvo kulture, čime im se veoma zahvaljujemo. Svirale smo obe klavir i pevale. Mnogo numera smo naučili da sviramo, mnogo tekstova, trudili smo se, družili smo se. Da, svi smo se družili i zabavili smo se jako. Ovdje idem pola godine, ne znam tačno, naučio sam da sviram klavir i to je to, danas mi je bilo super. Počela sam kamp, ovo mi je druga godina kampa, naučila sam da sviram klavir, naučila sam da pevam lepo, nove pesme sam naučila i tako. Učestvujem već treći put na kampu. Ove godine sam se osim pevanja okušala i u sviranju novog instrumenta, a to je klavir. Mogu vam reći da sam se veoma lepo provela i bilo je veoma zabavno. Na teritoriji distributivnog područja Novi Sad, kojem pripada i Beče, jednom broju korisnika kasne računi za električnu energiju za jul, jer nisu bili prebačeni svi podaci u novi softverski sistem elektrodistribucije Srbije. Kako navode u ECU, korisnici će u najkraćem roku dobiti račune koji su već odštampani i dostavljeni pošti Srbije, a kako korisnici ne bi bili oštećeni za rok za plaćanje sa popustom, on je produžen do 5. septembra.